Bate roupa lá. Pozdravili smo se sa svima, sljedeća stanica, benzinska pumpa na kraju u Beogradu. Oh my god, gledaj kako stvari ima, znači sve je tu, brate. Toliko je grandiozan i ogroman. Tako da vidite, na ovom kanalu ništa nije drugačije, daj se mi imamo kod žednika, kod silosa, sve je isto, brate. Evo ga Bokan. Čekaj. Lažeš. Malo kule Zero da se počestite uz kule. Not sponsor. Hvala. Not sponsor Zero. Ajde, da se nogu. Ajde. E pa nećem pit sokove, ovo ćemo, ne znam. Moramo ispoštat Bokana. Alo bre! Bocu! Čekaj smo nijema sokova, zdrava rana. Montaža. Da, mislim da kuzala sam ključ, sad sam, kao kako smo došli do ovdje. Jej, možemo pijemo sok koji nam je Bokan dao, please. Rekli smo kada mu u Beograd nećemo piti sok. Ovo nije Beograd, ovo noć. Ajde, ono može jedan sokić. Bra. Shvatio sam da sam juče u klipu, to jest, shvatio sam da sam u klipu koja sad izlazi danas na Stuberima. Klip, gdje sam ja konačno... Klip gdje sam ja objavio da se selim u Beograd, još uvijek nije izašao. Sad kad sam ga pogledao, skoro bio sam u fazonu. Klip ispao da je jako tužan i depresivan, a kao što vidite, god smo jako happy, ono jako je ovo uzbudljivo sve za nas. Ne vidiš se u kadru, brad? Ovo je sve u suštini jako uzbudljivo za nas i ono jako smo happy. Ali ja nisam uzbudljen zbog komentara, ne znam kako ćete vi ovo sve da prihvatite. Oh my god, nadam se će dobro proći. Iskreno se nadam. Ljudi, molim vas, ostavite samo lepe komentare, please. Prije nego što je izašao na moj klip za onaj komentar, si će izašao Dario, znam da će dobro proći. Sad ću ja da imitiram Gocu. Nemoj. Sad ću ja da imitiram Dario. Ja sam debeo. Moram popijem sad sav sok pre Beograda, jer što gore nema soka u Beogradu. Ako ima neki sok koji žele da bude sponsor ovog kanala, slobno... Onda će biti soka u Beogradu. Javite se. Nije frka. Znaš, Goca sada u kola vozi vam Beograda. Izlaš ko neki moj, onako, tumor mali. Aj, stavi glavu. Gle, kada mi izrast neki tumorčić mali. Bojali smo se da ne zakasnimo zbog gužve. Jedan smo stigli jedan pola sata ranije. Tako ćemo ja i Goci malo pičemo basket. Ovo nije naša lopta, upravo smo našli pored. Ubedila me Goci u trojkama i u basketu. Struggle is real. To je to, zvanično smo se uselili. Yay! Daj sam više tebe, brate. I to je to, zvanično smo se uselili. Platili smo ovaj stanarinu za prvi i drugi mjesec i onu kaparu i sve te sezancije. Gazrica je jako, jako fina. Vrh. Ajde se raspakujemo. Znači sve za sada je sve super. Kraj je jako lep, ljudi su svi fini, svi se javljaju. Ljudi, imaju kjer u zgradi, išla je s nama kjer liftom. Goc, kako se čini stava? Jako je lep, jako mi se sviđa. Oduševljeni smo sada, ide raspakivanje. Sada prelazimo na stvari, odevne stvari. Njih ima najviše. Thank you.
moji ljudi, namestili smo sve otprilike kako za sada želimo i mogu vam reći da sam ja iznenađen, baš sam zadovoljan. Sad ću vam pokažem jedan. Stan tour. Stan tour? Pokazat ću vam kako izgleda stan. Znaš, pokazuješ duplet stan. Duplet stan. Tour. Tour je duplet. Family friendly kanal i ovaj tako da tu se uđem, u ovim ormarima sam stvari. Ne, ovo nije lijepo. Lijepo. Da bude lijepo složeno. Ma lijepo je, brati, ja slago ovo. Tako slago da ne nađem. Clickbait Dux. Tu držimo stvari. E da, imam u hodniku ovu katastrofu. Ali naša najbolja gazdarica je rekla da će to da se riješi. Da će staviti tu neka maska. E, tu je kupatelj, imamo gledali, imamo neki stari bojler, radi. Imamo novu mašinu, stvari je okej. Imamo jedan meme, gledajte ovo. Znači, vodu možemo ovako da gasimo. Možemo i ovako. Nice. Tu je trik, bro. Ovo je 360 voda, brate. Tu će golubovi da nam prde. Jel se ovo smara? Ne znam, ja sam u fazonu, ajde da snimim, pa sam animiran. Inače, fun fact, ja sam ubeđivao gocu i stvarno sam hteo da živim u potpuno praznom stanu. Hteo sam da imam ono hardcore početci, da onako samo imamo dušek i pod i to je to, jedno polako sve nabavljamo vremenom. Međutim, u Beogradu ne možeš nigde naći prazan stan. Evo je velika soba, veliki kauč. Ovo je pre bio kuhinski sto, jer smo ga stavili u ćošak i sad će to nam biti radni sto. To znači da nemamo kuhinski sto. A ovaj sto za kafu će nam biti kuhinski sto sada. Prvo smo htjeli da jedem na kutijama, to je bila moja ideja, goca nije htjela. Kuhinja mala propala, ja u životu neću koristiti, tu će goca da kuva nešto, možda ja budem kuva. I ja mislim da je to. Tako da je jako prostorno i sviđa nam se. Držim liniju, imamo to za onaj sok. Nema soka, rekli smo nema soka. Prospimo sok i on njega sipam vodu i onda pijem. To mi nešto dele su mi. A prospimo soku u ustajima? Ej! Ali ja sam žena da pijem vode. Imamo čašu, dobre. Prazno, imam jednu kafu. Sve je prazno. Znam te, brate. Ovaj, ljudi, nadam se ste uzbuđeni zbog ovog mog cijelog kanala. Još uvijek nisam vidio komentare, tako da ne znam kako ćete reagovati na ovu moju veliku odluku u životu. Ja sam u full uzbuđen, super se osjećam. Nešto o čemu ću kasnije pričati na ovom kanalu. To je u suštini, želim da inspirišem vas, puno gledalaca je moje godine ili mlađe ili malo starije. Pa ako vi razmišljate o tome kakav bi bio proces da se odseliš, ako o tome evo ja prvi razumeš u Beogradu, ono, jako sam malo provodio vremena. I eto, hteo sam da budem i u praznom stanu, da budem baš ono od samog početka, nažalost nisam našao takav stan. Možda neki od ovih klipa vas ohrabri da vi jednog dana donesete ovako veliku odluku kao i ja i da shvatite koliko to nije teško ili koliko će meni biti teško. Ne znam ni ja, tako da. Ne znam ni ja, ali siguran sam da ću vas provesti kroz ceo proces. Sada kad smo se ispričali, samo se sredimo i idemo u nabavku. Šta ja radim sa svojim životom? Kupujem šerpe s gocom, ubit ću se. Evo ga, i čaše su 69 bro. Kuća od PewDiePie, tu smo bili, ala svetlo. Kupili smo sve što nam fali za stan, kupili smo samo 6000 dinara. Ček, šta? Kupili smo posuđe, bukvalno sve što nam treba i kupili smo 100 za 6000 dinara. 100 je bio najjeftiniji, 100 je jeftiniji od noža, brate. Nismo kupili kuhinski sto, jer je kuhinski sto dosta skup. I onda smo kupili pisaći sto, školski. Zašto baca pare na skupe stolove kad je ovaj dobar? Vidi se ko je završio školu, u tovara u kolo. Da sastavlja, ja ovo ne znam da sastavlja. Sastavit ću ja, zato sam školovan. Jes mi žinjen, jen. Nije čovjek lip, nije se pozorio na strani Ikea. Ikea, ako gledaš ovo, nije frak. Ljudi, sve u jednom putu. Gledaj tu formu, bre, a? Gle, ful! Ja ću sastavljam 100, a gosti da raspakli sve stvari. Veoma produktivan dan. Veoma zanimljiv vlog. Svašta smo radili. Svašta smo radili.
Imam problem! To jest imamo problem! Zapeo sam kod prvog koraka, a to je uvijač ili šrapciger. Jedino što imamo da lata je grickalica za nokte. Mislim da se ni Vesić ne mogu snaći u ovom problemu. Šta će sada, čime ću sada zavrnem? Pa ako slovim grickalicu, nemam drugu. Ima želenu, da. O neki ruter, bro. Grickalicom je jako teško da se namesti. Sad ću provati s ključom. S ključem je jako teško i gubim razum. Znači bole me prsti. A imam ovakve četiri da zavrnem cijela, a ovo nisam ni do pola zavrnuo. Pogledaj koliko se preznojio. Ništa od stola danas, moramo kupiti negdje uvijač. Večeramo i to bi bio kraj klipa, tako da imam timelapse kako ja krkam za kraj klipa.